Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To je nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokrit ću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrijem njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo. Baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torte je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? A jadan Danny? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. Kako slatko. Svaka čast, Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak. Marshmallow.
Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O, da! Pogledajte, to je prelepo! Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. O, došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Bum! Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno! Koliko kokica? Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj! Korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovde? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovde? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. Da, to je neverovatno. Ovaj burger je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Jao, izvini, Barney. Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. Ne, smrdi.
Smrdljive čarape? Ozbiljno? Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape? Ozbiljno? Dobro, lago meni. Ovo je odvratno. Ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je operem? Je li? Uj, kako prljava. Sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se sudržim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. O, znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. Super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. A? Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? O, evo je. Hvala što si je oprala, devojčice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Oj, kakav užas. Hajde zajedno da skinemo poklopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super. Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Enid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila. Ali više sigurno neće krasti tortu. A Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna, ali meni se sviđa. Bila si u pravu. To je ukusno. O, imam ideju. Ruke gore, ovo je pljačka. Torta će biti moja. O, da, konačno se mogu nasladiti. Enid, vreme je da kaznimo tog lopova. O, zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Papir, kamen, makaze, ja sam pobedila. Devojke, hajde da vidimo šta je tamo. O, to su nudle. Ja ću da ih jedem. A ja ću da ližem. A ja. O, eto, ja neću ništa. Šteta. Dakle, da vidimo. O, ne, to nisu nudle. A, to su larve, fuj. Smirite se. Kako ipak dobro što ne radim ništa. Drži se, Julie. Tebi se nije posrećilo? Da, upravu si. Ajoj, jadna ja. Ne možete da zamislite kako se plašim da jedem to. Užas. Ne mogu da verujem da sam uradila to. Fuj. Hoćeš oprati zube? O, da. Hvala puno. O, kako prija. Super. Sad se osjećam mnogo bolje. Eto, završila sam. A Wednesday, prijatno. Mirno, imam plan. Dakle, treba dodati vatre. Da neće biti tako odvratno ih jesti. O, da. Tako je mnogo bolje. Vreme je da probam. Uzet ću štapiće. Ne mogu da kažem da je to ukusno, ali može da se jede. Da. Uj, nama je čak gadno i da gledamo to. Hoćete da probate? Ne, sklonite od nas. Da vidimo. Šta?
Prazna žvaka? Ne razumem. Jao, izgleda da je ovu žvaku već neko jeo. Hajde da uzmemo kartice, izvolite. Da vidimo, da ližem. O, da, dobro je. Ne, samo ne to. Dobro, Wednesday, ti si prva, hajde. Možeš da ližeš žvaku koliko god hoćeš, a ja ne žurim, ne brini. Devojke, pomozite mi da je odlepim. Hajde. To nije lako. Oh, Užas. ma ova žvaka nas sigurno zavitlava. Da. I šta da radimo? O, devojke, imam ideju. U rancu imam mnogo korisnih stvari za svaki slučaj. Sad ću da vam pokažem. Gledajte. A pokušat ću sa ovim da otkinem žvaku. Hajde. Oho, bravo, Julie. Svaka čast. Gotovo. Izvoli, Wednesday. Baš ti hvala. O ne, zar ću stvarno morati da pojedem to? Odvratno. O ne, Wednesday, šta si uradila? Kako smešno. Julie! Odvratno. A to je stvarno bilo smešno. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja otvaram. O, to su žele oči. O, super. Da vidimo kartice. Da li me zavitlavate? Da, a blago meni, ja ću da ližem. A ja da jedem. A mogu li ja da počnem? Hvala. Ovo žele oko je divno. O, baš mi se sviđa. O, a ovo je još bolje. Smislila sam, treba da poližem svakako. Mislim da preteruješ. Dosta. Super. Dovoljno, prestani. Ne, nisam još završila. Vrati mi. What's the matter with you? Wednesday, baš si smešna. Baš me briga. To je mnogo ukusno. O, da. Šta vam treba? Posluži se, Julie. Ovdje će biti dovoljno za sve nas. U pomoć. Hoćeš da otvoriš? A ti? Ja da. Dakle, da vidimo. O, žele u flaši. Super, juhu. Da vidimo. Wednesday nema ništa, a ja ću da jedem to. A ja da ližem. Imali smo sreće, super. Hoćete već početi da jedete? Naravno, vrlo rado. O, kako to lepo izgleda. A ukus je još bolji. Hej, daj to vamo na mene red. Ali nisam još završila. Baš si bezobrazna. Oho, pogledajte. Jezik mi je postao šareni. Oho, nevjerovatno. Hoću ja takav. Bila si u pravu, Enid. To je mnogo ukusno. O, šta se dešava? Devojke? Pogledajte kako sam lepa. Cool. Jao, izgledate glupo. Hajde da častimo Wednesday da se ona ne ljuti na nas. Wednesday, otvori usta. Hej, šta to radite? Ne želim da jedem to. Kakav užas. Baci kocku. Kakav užas. Šta mi je? O ne, gde je moja crna kosa? Ma daj, lepo ti stoji. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile testo da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati marshmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To
To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću i ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali i ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašiš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj i uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti. Bako, gledaj, i ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također je sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne smiješ da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mija zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga taj poznati zlatni odrezak. Pitam se hoće li se svidjeti devojčici. Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću, i ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodat ću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji je dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god. Samo pogledaj ovo. Nevjerovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju.
A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Nevjerovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je krosan. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave krosani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za krosane. Samo ostaje da ih stavim u revno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan onda drugi ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zahleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept krosana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato djevojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatraju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Ja neću uspjeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodat ću Nutellu. O da, obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim krosane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanio Nutellom da su krosani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne krosane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspjećeš drugi put. Kroasani su se ispekli, došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalim domaće skuvani krem. Dodat ću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli krosani od brata izgledaju užasno. A ne bih trebala da ih proba. Krosani od bake su tako ukusni i slatki. A veoma su se svidjeli našoj djevojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, krosani od šefa zauzimaju prvo mjesto. Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao, čao. Uzmi pare. Evo vaše poručbine. O, kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim. Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko pače drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zaronila u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš je dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet na sprat je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti? Da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo.
Da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je nevjerovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnek će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. Mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Juj! Hej, Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavidjeti. Da, dolazim. Dobar dan, gospođice, vaša narudžba. Hajde brže ga instalirajte. Ovdje. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je, Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moji dobri, verni prijatelji. Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenja? Da. Kod njih je preglasna muzika. Smete mi da spavam? Da, evo ga. Dobar dan. U čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disco kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vreme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijelicama. Kako su ekstra. A sad će mi trebati kabel.
To je to. Rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično. Svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovde. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jao, Jennifer, nešto se dešava. To je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer, ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznajemo je plišane prijatelje. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? Bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, jao, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jao, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. Ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool.
Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno, baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone njort i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. Ha, a šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kur, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. A nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljakice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom unom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj.
Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. O, zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. O, kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto! Ovo obična srednja škola Sirena. Ovdje kao i svuda postoje super popularni klinci i obični štreberi. Upravo takvi kao Tiffany. Tiffany je zaljubljena u glavnog lepotana škole, Jimmya. U svojim snovima ona zamišlja kako je on primećuje i predlaže joj da mu bude devojka. Ali postoji jedno ali. Jimmy to nikada u stvarnosti neće uraditi. Ali Tiffany nije loše sanjati. Jimmy? Šta je to? Zašto ste to uradili? Ponižena sam, koji blam! Kako ti se svideo poljubac sa ribom? O, Tiffany, ovo je tvoj novi dečko, jeli? Baš je lep. Ne želim više da idem u školu. Zašto me on ne voli? Zašto je takav prema meni? Mrzim ga! Tiffany, šta se desilo? Pogledaj društvene mreže, moli! Tiffany, zašto si poljubila ribu? O, jadna. Žao mi je što se to desilo, ali Tiffany, imam ideju. Ne brini, a šta ako tebe napravimo takvu lepoticu da svako poželi da se druži i zabavlja sa tobom? Imam plan. Hajde, pritisni ovo dugme. Dobro, hajde. Šta je to? Ovo? U mojoj sobi se pojavila šminka, odeća i ukrasi. Wow, nikada tako nešto nije bilo. Je li to sve za mene? Moli, hajde brzo da se našminkamo. Iako nikakva šminka neće sakriti moje bubuljice. Kako da ih se rešim? Znam, sad ću da ih iscedim. Tiffany, nemoj. Ne smeš tako da radiš. Joj, kako odvratno. Tiffany, šta si uradila? Ne brini, ja ću ti pomoći. Ne mrdaj. Dakle, potreban mi je puž. Puževa sluz će pomoći da se rešiš bubuljice bez ceđenja i daće tvoj koži sjaj. Vidjet ćeš. Sad čekaj malo. Još par minuta. Pogledaj sad. Tvoje lice se promenilo. Ne vidim ništa. Potrebne su mi naočare. Ne. Uzmi bolje sočiva. Hajde. A sada sve vidim baš dobro. I sada jasno vidim svoje brkove. Kako da ih sklonim, moli? Imam jednu ideju. Potreban mi je aparat za vosak. Sad ću ga zagrejati, a posle staviti vosak unutra. Wow, kako zanimljivo! Kako vruće, moj prst! Opekla sam ga! Tiffany, zašto to diraš? Nisam čak ni stavila vosak. Vidi, sad se vosak otopio. Uzet ću štapiće za uši, umočiti u vosak i staviti ih tebi u uši, nos i između obrva. Sad čekat ćemo par minuta dok se sve ne stegne. Aha, još malo. Jesi spremna? A sada vučem. Da, znam, lepota zahteva žrtve. Ali sada više nemaš suvišnih dlaka. I poslednje. Ne, neću da ti dam, to boli. Znam šta da radim, golicam te. Odlično, a sada vučem. Uspelo je. Tako zaista izgledam bolje. Wow, šokirana sam. Sve je tako glatko. Sviđa mi se. Moji zubi.
Ne brini, to se također može popraviti. Uzet ću četku i pastu sa ugljem. On izbeljuje i čisti čak i najprljavije slučajeve. Trljam, trljam, odlično. Ostalo je samo da ispereš usta vodom iz irigatora. On će skloniti svu pastu. To je to. Wow, moji zubi su ponovo beli. O, šta je ovo? Zalepila se moje uste. Moli, pomozi mi da sklonim ovo. Jesi se zaglavila, sad ću... Joj, pala sam. Ali skinula sam ribicu sa usana. Odlično, sad sam tako lepa i usne su mi tako velike. A sada šminka. Hajde da ti napravimo lep make-up. Dakle, imam veliki sanduk sa različitom kozmetikom. O, a šta je ovo? O, kako zabavno! Tiffany, daj. To nisu igračke. Ja ću samo da te našminkam. Dakle, sipat ću ovdje tečno sredstvo. Tako je. A sad ću ti to naneti na lice tankim slojem. Ne mrdaj. Skoro sam završila. Još malo. I... gotovo. Savršeno. Ej, a šta je sa mojim obrvama? Izgledaju čudno. Vidi, imam ideju. Uzmi šablon za obrve. Da, drži ga tako. A ja ću ti nacrtati obrve. Aha, još malo. Sad ću ih ofarbati. Tiffany, pogledaj. Wow, kako lepo. Moje obrve nikada nisu bile tako lepe. A šta je sljedeće? Sad mi je potrebna narukvica sa senkama. Aha, tako je. Otvaram. A sad ću našminkati tvoje kapke. Roze boje ti baš dobro stoji, Tiffany. Zatvara oči, nisam još završila. Potrebne su lepe strelice, tako je. Da, ljubičasta boja ti također dobro stoji. I sad ću ti staviti roze sjajna usne. Da, prelepo. Ali to još nije sve. Našminkat ću ti trepavice. Wow, tako su duge. Uspelo je. Ostao je posljednji dodir. Malo šljakica. Ili malo više. Wow, kako lepo. Previše šljakica. Tako lepo svetlucam. Sviđa mi se mnogo. Tiffany, tvoje pletenice su užasne. Potrebna ti je super frizura. Pala mi je na pamet ideja. Dakle, pustit ću tvoje kikice. Šta je ovo? Lizalnica u kosi? Ozbiljno? O, našla si je. A ja sam je izgubila pre mjesec dana. Ukusno. Dobro. Dakle, koliko ovdje ima đubreta. Različite šnale. Okej, sad ću sve skloniti i očešljati tvoju kosu. Izgledaš super. A sad ću staviti penu na tvoju kosu. Puno pene. Da, ona će učiniti tvoju kosu glatkom i poslušnom. Tako je. A sada treba sve rasporediti češljem. To je jako zabavno. Da, jeste. Ali nemoj da mrdaš. Tako, još malo. Odlično mi ide. Eto, ostalo je samo da se osuši. Dakle, stavit ću ti specijalnu kapu na kosu. I priključiti fen. Ovako. Uključujemo i čekamo. To je jako zanimljivo. Želim što pre da vidim šta je ispalo. Dakle, skidam. Wow, moja kosa je postala roza. Kako lijepo. Hvala ti. Nema na čemu, ali zar ne misliš da je to sve? Treba napraviti lepu frizuru. Daj mi par minuta. O, Molly, napravila si lepoticu od mene. A šta je ovo? Kako lepe pletenice. Sviđa mi se. Dobro mi stoji. Je li to sve? Ukrasi. Baš su lepi. Hvala ti mnogo. A sada, hajde da te lepo obučemo. Probaj ovu jaknu. Ne.
Možda ovaj kostim? Ličiš na čuvara, glupo. Šta je ovo? Jao, to sigurno ne, slažem se. O, da. Ovo je tvoja varijanta. Da, upravo si. A šta da obučem dole? Ne brini, sad ću popraviti to. Sad čekaj. Eto, to je druga stvar. Tako lepo sjajiš. To je upravo ono što sam htjela. Wow, Molly, ja ne prepoznajem sebe, ja sam predivna. Hvala ti, hvala. Moram što pre u školu. Jedva čekam. Da, i ja isto. Ko to ide? Wow! Sklonite se! To je Tiffany? Ona je tako lepa, nemam reći. Ćao svima. Tiffany, izgledaš nevjerovatno. Hoćeš li izaći sa mnom? Sastanak s tobom? Naravno. Dođi ovamo, Jimmy. Sad ću da te poljubim. Ili ne ja. Čekaj, ko je to? Joj, odvratno! Poljubio sam jastoga! Sada znaš kako je meni bilo? Sad ti se smeje cijela škola, tako ti treba. Dakle, ko će da počne? Hajde, Jess. Šta imaš ispod poklopca? Wow, koliko šarenih konfeta. To će sigurno ulepšati tortu. Tako je. Quentin, a šta je kod tebe? Opa, ja imam Skittles bombone, cool. O, Quentin, blago tebi. Dakle, počnite da ukrašavate torte. Biće veoma ukusne i lepe. Moja sigurno hoće, jer sam ja dobio Skittles bombone, a ne neke glupe konfete. Dakle, otvorit ću pakovanje. A sada gledajte. Poređat ću bombone po bojama. O da, to je baš lepo. Mnogo mi se sviđa. Quentina, šta će ti fan? Video sam na TikToku dobar lifehack. Treba ugrejati Skittles i sipati ga na tortu. Pogledajte kako cool. Sad će moja torta biti sa lepim šarama. O da, super. Ali želim dodati još nešto. Šta? O, tu je med, super. Da, poliću tortu medom, tako će biti još slađe i ukusnije. O da, izgleda prelepo. A na med ću zalepiti još Skittles bombona. Da, imat ću veliku Skittles kulu. Sad čekajte, brzo ću ja. Oho, Quentin, to je genijalna ideja. Ti si pravi mađoničar. Wow, izgleda kao da pakovanje visi u vazduhu, a iz njega se sipaju bombone. Meni se ne sviđa. Moja torta će biti mnogo bolja, a već sam pripremila šareni fil. Iscedit ću ga oko torte. Onda, odlično mi ide. Prvo ću uzeti ljubičastu boju, onda plavu. Zatim roze. O da, pogledajte kako lepo. A sad mi treba lopatica da bih sve to razmazala. To je baš zabavno. Oho, sada tvoja torta je mnogo bolja. Quentin, Jess ne zaostaje od tvojih kreativnih ideja. A sad ću zalepiti trake od papira, ali ostavit ću malo prostora između njih. Tako je. A vreme ukrasiti sve konfetama. Jess, prestani. Halo, sav sam u konfetama. Jesi završila? Aha, ostalo je skinuti trake. A sad ću iscediti još malo fila oko torte. Tako je, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte. Wow, Jess, imaš divnu tortu, sviđa mi se. Napišite u komentarima čija torta vam se više sviđa, Quentinova ili Jessina. A sada, najzanimljiviji deo, degustacija. O da, baš sam gladan, tako da ću rado probati svoju tortu. Sigurno je ukusna. Oho, zaista jeste. Wow, koliko slojeva ima ova torta.
prelepo. Uživam u svakom komadu. Mnogo mi se sviđa. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jao, Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voće, ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. Dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat. Obožavam ga. O, došla mi je ideja. Mogu poređati Kit Kat oko torte. Biće veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. O, da. To je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne? Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično. Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih. Tako su lepe i ukusne. Divno. I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super. Završila sam. O, rado bih probao takvu tortu. O, i čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. O, ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. A mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. I ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kivi zelenu, naranđa naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast. Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast. Tvoja torta je tako sveža i letnja. Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo. Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno. Probat ću. Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra. Oduševljena sam. Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. O, pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislila da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem. Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. A hoću nešto čokoladno? Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promiješati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zalediti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. O, hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više.
Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super. O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovde. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. Dobila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme.
kakav miris. A sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Oh, kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? Oh, to su slatke mace. Draga, Pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mleko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa! Kako slatke mace! Hoću da ih probam? Da, ovo je jako ukusno! Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam! Ovo jelo je pobedilo! Neočekivano! Hvala puno! Dakle, a sad mi se pije koktel, jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. I ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. Da. Posut ću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati.
obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Ha, jeste čuli? Nikada vas nisam vidjela u zatvorskim modelima. Gospodine policajče, da li ćete ih možda pustiti? Pa ne, ni ne mislite o tome. Neću vas pustiti. Devojke, misija je propala. Morat ćete da ostanete u zatvoru. Ovdje je baš loše. Suviše užasni uslovi. Da, ali to se može lako popraviti. Dobro je što uvijek imam sa sobom malo zlata. Da, stavit ću zlatne lančiće na pod i rasporediti ih ovako. A sad ću uzeti vrelu peglu i preći preko zlatnih lančića. Odlično, imam još zlatne tapete. Zalepit ću ih pored kreveta. Ali za početak treba da se oslobodim ovog pauka. O ne, on je na mojoj ruci. Kako odvratno! Au, pomoć! Plašim se! Kakva je ovo buka? Halo, prestanite odmah! Ups, izvinite. Ponašajte se lepo u zatvoru. Nisam ja kriva, to je sve pauk. Dobro, pauka više nema, a to znači da mogu da nastavim sa renoviranjem. Zalepit ću ovdje više zlata. O da, savršeno. Sve tako lepo svetluca. Ovakav zatvor mi se sviđa mnogo više. Jel tako? A ja ću onda napraviti tapete od novca. U mojoj torbici uvek ima nekoliko rolna novca. Još malo i eto. Roxy, a šta ćeš ti da uradiš? Ja? Čekajte, moram da razmislim. O, tačno, imam dobar plan. Potrebne su mi novine policajca, a ne mogu da dohvatim. Kako to? O, šteta. O, Phoebe, pauk ti je dalje na ruci. Izgleda da te ujeo. Oho, pauk je ujeo Phoebe. Nadam se da ovaj pauk nije bio mutant iz laboratorija koji je dao Phoebe super sile. Jo, izgleda da je to stvarno tako. Phoebe, sad si ti čovek pauk. Ne može biti. Hajde, pomozi onda Roxy da dohvati novine. O, uspela si. Wow, hvala, Phoebe. Da? A možeš li još da dohvatiš one? Nema problema, sad ću. Samo da se policajac ne probudi. Odlično. Dakle, sad ću oblepiti zidove oko kreveta novinama. Da, uspelo je. Lepo je i uvek ima šta da se čita. Jao, to izgleda baš jadno. O, Phoebe, a možeš li da mi daš malo paučine, molim te? Hvala. Okačit ću na nju svoje slike. O, može i meni isto? Naravno, mogu stvoriti puno paučine. Na nju se odlično kače predmeti. To je čak bolje nego lepak. Devojke, sada vaš zatvor ne izgleda tako loše kao ranije. Zanimljivo, šta ćete smisliti dalje? Hajde da vidimo. Ne pipajte rešetke. Da, tako bolje. Jo, ali u zatvoru je dalje jako prljavo. Imate li ideja? O, Phoebe je već nešto smislila. Ona ima puno novca i ona je odlučila da da malo para policajcu. A on neće odbiti da malo zaradi. Izvolite, gospođice. Odlično, sada imam fen. Mogu da oduvam sve ove papiriće. Tako je, to je bila sjajna ideja. Sad je sve ovdje čisto. Jadna Roxy se okliznula na smeću. Da li si dobro? Da, sve u redu. O, ideja? Svo ovo smeće mogu baciti u kante za smeće? Hej, gospodine Sam, a možete li mi dodati kante za smeće? Jao, kako ste mi dosadile. Ne možete mirno da sedite. Eto, uzmi. Hvala, a samo što ne prolazi. Pa dobro, mogu uzeti kesu. Super, hvala još jednom. Stavit ću u kesu svo smeće.
Gotovo? Tako je bolje. A kese sa smećem mogu koristiti umjesto jastuka. Da? Wow, Roxy, pa ti si genije. Takvo nešto si mogla samo ti da smisliš. A šta ćeš raditi dalje? O ne, fuj, kako odvratno. Da, to treba hitno skloniti. Šta? Roxy je odlučila da iskoristi selotejp. Da vidimo šta će da uradi. Ona hoće potpuno da prekrije krevet selotejpom. Tako joj nikakvo smeće nije strašno. Svaka čast, to je odlična ideja. Da, hvala. A tu ću staviti žuti selotejp i spašće lepo. Eto, gotovo. A baš mi se sviđa moj novi krevet. Kako je dobro što ja imam pare. Policajac Sam, imam malo novca za tebe. A ja imam ogroman dijamant. Oho, koliko para! Biću bogat! Čime mogu da vam pomognem, dame? Hvala! Policajci! Dođite ovamo! Odmah pomozite ovim devojkama! Treba potpuno prekriti njihove krevete da bi izgledali savršeno! Wow! Kreveti Leafy Phoebe izgledaju odlično. Što? Nevjerovatno. Nisam znala da je tako nešto moguće u zatvoru. Ali pare rešavaju sve. Gledajte. Policajci su se odlično potrudili i uspjeli su da zadovolje naše devojke. Izvolite! Čekajte, a šta je ovo? To mi ne treba. A ja imam novi prekrivač ekstra. Ovo sve nije to. Da li ti uopšte znaš koje boje su sada u trendu? Sigurno ne ove. Ja imam puno lepe tkanine, nevjerovatno. A kako vam se dopada roze? To je već bolje, odlično. Hajde, stavi to na krevet. O da, kako divno. A ja sam upravo smislila kako da iskoristim ovu tkaninu. Gledajte, iseći ću od svake tkanine po komadu. Aha. A posle ću spojiti sve heptalicom. Odlično mi ide. Wow, pogledajte, dobila sam tako lepu raznobojnu posteljinu. Oduševljena sam. O, prijatelji, a možete li da ukrasite moj zid, molim vas? Pa ne znam. Okej, hajde da okačimo kartonsku mašnu. Tako je. Jel ti se sviđa? Veoma skromno. O da, moja soba je tako slatka. Jao, ja sam već gladna. Vreme ručka. Halo, ima li ovdje neke hrane? Šta? Šta to zvoni? Smetaju mi da jedem. Dobro, idem da vidim u čemu stvar. Phoebe, šta je bilo? Ne, hrana vam nije dozvoljena. A ovako? Ovo je već druga priča. Trenutak, imam odlično jelo za vas. Čokoladna fontana sa voćem. Ne brini, sam ću te nahraniti. Dakle, uzimam štapić sa bobicama i umačam u čokoladu. Eto, probaj. To nije loše. Hvala Sam. Zadovoljna sam. Devojke su isto vrlo gladne. Imam ideju za vas. Navalite na fontanu Phoebe dok ona ne vidi. O da, super! Policajac Sam već hoće da spava. Wow, on je zaspao pravo na novinama. Devojke, to je odlična šansa da ukradete ključeve i da pobegnete odavde. Da, uspela sam! Brže otvaraj. Sad ću, još malo, da! Otvorila sam! Hajde da pobegnemo odavde što pre. Čekajte, samo da uzmem jednu krofnu. Ne mogu da odolim, tako je lepa. Halo, ustajte, alarm zvoni, a to znači da je vreme za školu. Tiffany ne voli da se budi rano, ali mora. O, kako mrzim jutro! Juj!
Udarila sam glavom ormar. Dobro, šta ima unutra? Pa, može da prođem. Preslačim se. Nešto sam zaboravila. Tačno, moja kruna. Nju ću također staviti. Ona je ipak tako lepa i magična. Šta se dešava? U kući je požar! Bežim! Ovo je već druga stvar. Ovaj outfit mi se sviđa mnogo više. I uz njega treba torbica, da. Sad se može ići u školu. Wow, ja izgledam tako cool. Ovaj ranac mi uopšte ne odgovara. A bolje da ga malo promenim. O, da, tako je već bolje. O, Tiffany, zdravo. Šta si uradila? Mnogo ti je lepa torba. Je li to Liv? Ćao, drugarice, ja sam se već spremila. Je li idemo u školu? Je li to košarkaška lopta? Ti nju želiš da ponesteš sa sobom? Pa da, u stvari imam ideju. Eto, tako vam se sviđa ova lopta, a već i nije tako ružna, zar ne? Gotovo, imamo malo vremena. Ajmo brže u školu. Ne smemo da zakasnimo. Dobro, idemo. Devojke su već u školi. Interesantno, da li će drugari iz razreda prepoznati devojke? One sada izgledaju sasvim drugačije. Eto i stigle su. Svi su šokirani njihovim novim izgledima. Sad su definitivno najlepše i najpopularnije devojke u školi. Svi će želeti da se druže sa njima. To je bila Jess. Ja nju tako volim. Ona i ranije bila lepa, a sad je još lepša. Šta? Ona mi je namignula. Kako slatko. Jo, Stanite! Devojke, kako ste se to obukle u školu? Brzo na matematiku! Odmah! jo, dobro. A šta vi stojite? Brzo u razred! Uskoro počinje čas. Ja uopšte ne žele da uče. Da, stvarno? Jo, Tišina! Tišina u razredu! Vidite ovo! To je vaš test koji pišemo danas. Jesu svi spremni? Nadam se da jeste, jer će od ovog testa zavisiti vaša konačna ocena za godinu. Možete početi. Imaćete samo 50 minuta. Srećno svima! a šta da radim? Ja uopšte nisam spremna. Kako da ovo rešim? Jao! O, učiteljica ima na stolu test sa odgovorima. To mi treba. Došla mi ideja. Sad ću ukrasti njene odgovore. Napravit ću portal. A sada uzimam, samo da me ne primeti. Ups. Neko pokušava da vara, jeli? Dobro, onda Tiffany odmah dobija dvojku za pokušaj prepisivanja. Tako je. Šta? Ne, kako tako? Devojke nisam položila. A kako strašno, šta da radim? Ja ništa ne znam. To su odgovori. Učiteljice sigurno neće dati. Ali ja imam loptu sa sobom. Mogu svima da skrenem pažnju. Da ona zaflepljuje, to sam ih htjela. O ne, kakvo je to svetlo? Ja ništa ne vidim. Trebaju mi naočare. Ko to radi? Kakva je to diskoteka počela? Deco, mi imamo test. A gde je Liv? Liv, znači tu si. Pokušavaš da ukradeš odgovore. Nećeš uspeti. I tebi stavljam dvojku. Vraćaj se na mesto. Šta? Sada i Liv ima dvojku. Ja ne smem da dobijem lošu ocenu. Šta da radim? Ja ništa ne znam. Kako sve ovo da rešim? I ostalo je tako malo vremena. Ovo je kraj. Hej, Jess, drži odgovore. O, Danny, ti si moj spasilac. Hvala ti puno. O, kako slatko. Nacrtao je to za mene. O! Šta je to, Jess? Odgovori. Ko ti je dao to, Danny? Onda Danny dobije dvojku. Odlično, imam za proveru sve manje i manje radova. O, kako je zla. Ja ću je naučiti pameti. Koristit ću malo magije.
Neka se na nju sipa toksični otpad. Da, to ti je zato što si isto tako toksična. Ha. Da ste to uradili? Pogledajte na šta ličim. Kakva sramota! Svi ste kažnjeni i ostaćete posle časova. Svako! Zašto mi se smete? Odlazim. Odlično, što mi je naučila pameti. Znači kako da se ponaša sljedeći put. Hvala. A test ja otkazujem. Nema testova, nema loših ocena. Možete svi ići na odmor, prijatelji. Hajde. Jess, tako si cool. Hvala što si nas zaštitila. Posle ćete se grliti, idemo da se zabavljamo. Jess, trebaš nam? Oho, oko čega su se svi okupili? Wow! To je takmičenje za childresice? Devojke, želite da probate? Ovo je sjajna šansa da se pokažete. Hajde, vi to možete. Počinjemo. Okej, probat ću. Ja znam da plešem. Juhu! Da, ja obožavam. Ovo je jednostavno. Da. Dobro, ja ću probati. Ovo nije tako teško. Zabavno. Ups, kruna Jess je odletela. I pravo na Denijevu glavu. Sad je on najbolji momak u školi. A Jess je opet u svom uobičajenom izgledu štreberke. Ona se razočarala. Što? Jess ne sme da plače predamnom. Jess, uzmi svoju krunu. Ona ti više stoji. Ti si za mene uvek lepa. Stvarno? Hvala ti, Deni, ti si najbolji. A što on grli Jess? Ona se i meni sviđa. Sve se završilo tako dobro. Ljubav je opet sve pobedila. Odlično izgledate zajedno. Šta? Sam, zdravo? Ti si nešto ljut, šta ti je? Samo nemoj da me tučeš! Otkači se od Jess. Ona se i meni sviđa. Jel ti jasno? Šta se ovdje dešava? Hej, ne smeš da diraš mog Denija. Sam, sad ću te prebiti. Niko ne sme da vređa mog voljenog. Gubi se. Da te više nisam videla ovdje. Oho, Jess, kako si ga sjajno sredila. Ti si nevjerovatna. Mogu li da te ispratim do kuće? Naravno. Oho, to su kozmetičke torbice, a okolo puno šminke. Rebeka ima raznobojnu, a Jill Brown. Odlično. Taman sam htjela da osvežim karmin na usnama. Ta boja mi dobro stoji. Usne su mi tako lepe. Ja hoću. Čekajte, moj karmin nekako čudno miriše. Čekajte, da li je to? Da, čokolada. Cool, baš mi se sviđa. Ali ja mogu čak i da našminkam usne. Ups, nisam tako htjela. Sad su mi sve usne u čokoladi. Pa dobro, mogu da pojedem sve to. Da. Da, tvoja čokoladna šminka je užasna. A ja zato mogu da napravim stvarno lep make-up. Prvo ću staviti puder, a zatim mi treba paleta. Da, kako lepe boje. Baš mi se sviđa. I ja mogu da našminkam kapke svojim senkama. Eto, gledaj, lepa brown boja. I ukusno. Imam čak i rumenilo. Stavit ću ih na moje obraze. Da. Odlično. Čak mogu i četkicu da pojedem. Cool. Jill, svo lica ti u čokoladi. To je užasno. Pogledaj se. Ne. Mislila sam da će to biti lepo. Kakav užas. Izgledam odvratno. To je jako smešno. Zato imam čak i čokoladno ogledalo. Sad ću ga pojesti, a ti nećeš dobiti ništa. Sedi i zavidi mi. Jao, kakav apetit imaš. Da, jako sam gladna. Pogledaj šta je unutra palete. To su čokoladne bombone. Cool. Ovo je mnogo ukusno. Nevjerovatno. Ja bih htjela nešto ukusno. Jill, hoćeš mi dati nešto? Molim te. Ja imam još i parfem. Šta je? Hoćeš da probaš moj parfem? Dobro. Izvoli. Prijatno.
prijatno. Jill, šta si uradila? Svo lice mi u čokoladi. Kakav užas. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. A sada imate ceo frizerski set. Ovdje su makaze, češelj, pa čak i fen. Definitivno možete da napravite cool frizure. Jill je odlučila odmah da proba. Izgleda da ona ima pravi set. A šta je kod Rebeke? Da, njen set je od čokolade. Probaj. O, prelepo. Dakle, sada svi zavidimo Rebeki. O, da. Prelepo. A sad ću uzeti češalj i pokušati da očešljam svoju kosu. Odlično mi ide. Znaš šta, i ja tako mogu, vidi. Eto, gotovo dosta. Jilla, šta još imaš? O, to je fen. Sa njim možeš da isfeniraš svoju kosu. Da, da. Kao što to radi Rebeka. Šta? Da ponavljam za njom? Kako da ne? A mogu i sama da se snađem? Kako je moćan! Dosta! Dobro je. Glupi fen? Ti si luzer. Znači, moj fen je definitivno čokoladni. Sad ću ga probati. Prelepo. Jill je nešto besna. Žao mi je, Jill, ali ti si dobila sve pravo. Predlažem da napraviš neku lepu frizuru. Mogu i ja. Jill, očigledno ne znaš da koristiš šviklere. Šta nije u redu? Jill, kako si smešna. Ne mogu. Opet mi se Rebeka smeje. Nema veze, znam šta da radim. Sad ću malo ugrejati fenom tvoj vikler. Tako je? O ne, šta radiš? O ne, čokolada se istopila pravo na moju kosu. Rebeka ima neplaniranu čokoladnu masku za kosu. Jill, kako si mogla? Sad si nagrabala? Rebeka je jako besna. Sad ću ti napraviti lepu frizuru. Pazi se. Oho, kakva frizura? Jadna Jill sigurno nije spremna za ovakve eksperimente sa imidžom. A sad imate velike kofe sa piletinom iz KFC-a. To je stvarno cool. Dakle, kod Jill izgleda da je čokoladna piletina, a Rebeka je dobila pravu. Probajte i saznajte. Jill, počinje. Hajde, ovo će sigurno biti ukusno. Sad ću probati prvi batak. Wow, kako ukusna čokolada. A unutra je tečni karamel. Šta može biti bolje? Blago tebi. Ali ni moja piletina nije loša. Sad ću je probati. Prijetno, Rebeka. O, to su maniri. Sigurni smo da je Rebeka prva osoba na celom svetu koja jede piletinu s pomoći viljuške i noža. O, da, kako ukusno. Koja si ti, dama? Dobro, dobro. Ješću rukama. O, tako je zaista lakše i ukusnije. Piletina je fantastična. Mnogo mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. Oho, Rebeka, gde su ti maniri? Jao, ovdje je cijela planina od kostiju? Da li si sve tako brzo pojela? Oho, to je cool. A nisam znala da toliko može da stane u tebe. Čekaj. Rebeka, imam lošu vest. Kakvu? O, ne. Moja piletina je bila ljuta. To nije dobro. Gorim. Oho, imamo pravu vatru na stolu. Rebeka, šta si uradila? Čekajte. Ali sada mogu da ispečem svoj marshmallow. Rebeka, hajde zajedno sa mnom. Šta? U stvari znaš, to je dobra ideja, Jill. Hvala. Da li su ovo kontroleri? Zanimljivo. Igraćete igrice, jeli? Rebeka ima čokoladni kontroler. Trebalo bi da bude ukusan. A Jill ima pravi. Ali obe možete da probate da igrate igru. Hajde da počnemo. Oho! Kakva borba! To je jako uzbudljivo. Ja moram da pobedim. Jill, predaj se. O ne! Aha, kako da ne. Neću se predati. Eto ti. O ne,
Rebeka, tvoj kontroler se lomi pravo rukama. Jesi li videla to? Kako ćeš da upravljaš sad? A Jill je već počela da gricka delove tvog kontrolera. Ukusno! Oho, Rebeka je tako naporno igrala da se kontroler istopio pravo u rukama. O ne, nisam čak ni pobedila. Prestani da se smeješ. Moram dovesti borbu do kraja. Da! Pobeda je moja, to! Ja sam pobedila! Šta je ovog puta? O, to je kola. Kod Rebeke je sigurno prava. A Jill ima jako čudnu flašu, liči na čokoladnu. Hajde da vidimo. Poklopac mi ne treba. I ja tako mogu. Vidiš? Gotovo. Okej, a sad ću probati kolu. Da, flaša je čokoladna, tako je ukusna. A ja ću popiti svoju kolu. Prelepo. Moje je sigurno bolje nego tvoje. Devojke se odlučile da se takmiče kome je ukusnija kola. Jillina flaša je puna čokoladnih bombona, a Rebekina flaša je puna kole. To sigurno osvežava. A Jill ima još i čokoladnu flašu. Devojke, verujte, a vama je obema kola ukusna. Ne treba da se svađate. Ali moja je svejedno bolja. Ne, moja kola je bolja. Jel ti jasno? Nije. Devojke, možda ipak mir? Jao, dobro. Neka borba počne. Eto ti! Dakle, sve ste prosule i razbacale. Morat ćete sad da jedete sa stola. Prijatno. A da nisu nikakva. Vreme da ukrasimo ovu kuću. Seći po drvetu je tako zabavno. Još nekoliko dodira. Eto, druga stvar. Ispalo je baš lepo. Sad se ova vrata savršeno uklapaju u moj interijer. O, hvala ti. Da vidimo šta je ovde. Odlično. A hoćeš mi reći zašto je ovo seme? Shvatila sam. Neka bude lep krov. O, kako lep travnjak. Pa šta? A vidjet ćemo još ko će bolje ukrasiti kuću. Imam ideju. Samo se treba presvući. Da, sada mogu da krenem. Sad ću se malo našminkati i podcrtati. Treba dodati više nežnosti. Iznad ulaza će biti ovakva lepa srca. Sviđa mi se. Ali tako mala četkica ne odgovara. Sa njom ću dugo crtati. Fen će mi pomoći. Ko je ovde? Šta je to? Nemoguće. A već ste dovezli? Konačno. Obožavam da raspakujem pošiljke. Sad ćemo da vidimo šta je ovde. To uopšte nije ono što sam htjela. Neki ormarić. A unutra je... Plašim se. Padam. Šta ti je? To nije za tebe. Ćao, mali moj. Ići ćeš sa mnom. Tako si lep. Tako da ćeš ležati ispred ulaza i čekati goste. Imam još šešir. Savršeno ti odgovara. Kako lepo ležati na suncu. Još i na tako mekanom medi. Tako si lep, mekan i nežan. Obožavam te. Odlično ćeš izgledati na krovu. Savršeno. Jao, za malo da zaboravim. Imam ovakve slatke mašnice. Također će odlično izgledati na krovu. A još imam ovakvu lepu traku. Pogledajte, nju ću okačiti na ulazna vrata. I napravit ću veliku i lepu mašnu. O ne, šta je to? Munja? Odlično, crna magija radi i nastavlja da ukrašava moju kuću. To je to. Uopšte nije bilo teško. Hej, Tiffany, sigurno ću te pobediti. Šta to pričaš? Ja ću biti bolja? Ćao svima! Pogledajte kakav... ko je to? Jess, smetaš mi, skloni se! Izvini, drugarice. Kako strašan! Sad ću ga učiniti malo lepšim.
Da, malo ću ga našminkati. Ta druga stvar. Pogledajte kakav lepotan. Hej, šta si uradila sa mojim strašilom? To se sada ne može skloniti. Tiffany, iznervirala si me. Sad ću ti se osvetiti. Tu ću staviti ovakve lepe saksije. Ostalo je nešto posaditi u njih. Imam seme kod sebe. Da. Sipat ću seme u saksiju, a zatim obavezno zaliti vodom. Wow, kakva lepota! Sad ću ti pokazati lepotu. Zapamtit ćeš je zauvek. Odlično, druga saksija je isto spremna. I ovdje ću dodati. Odlično mi ide. Čekajte, šta se desilo? Šta je sa mojim cvećem? Nemoguće. Cvjetići, šta radite? Ja sam vas uzgajala. Zašto ste me zgrabili? Hej, Jess, šta se dešava? To ti je poklon od mene. Ne zahvaljuj. O ne, treba zvati pomoć. Dobro, šta je telefon pored? Tiffany, tu sam, šta se desilo? Aha, sad ću skloniti ovo cveće i osloboditi te. Sad si slobodna. To mi je ona uradila. Razumeo sam, sad ću sve srediti. Hej ti, slušaj, tebi kažem, šta to radiš? Zašto maltretiraš Tiffany? Neću to tako ostaviti. Vi ste drugarice, ne smeš se tako ponašati sa njom. Ćao. Hej, jesi li u redu? Dođi sebi. I ja se joj sviđam. Hej, Jess, ovo cveće je za tebe. To mi je još falilo. Jess, draga moja, dozvoli mi da te pozovem na sastanak. Šta? Hej! Smiri se. Idi ohladi malo. Šta mi je? O ne! Kako mali slatkiš. Dođi kod mene. Kako si sladak. Šta? Jamie, čao. Odlazim odavde. Što je sa njim? Gdje će? Baš je čudan. Aha. Dakle, vreme za trening. Savršeno. Tu im je pravo mesto. I noževi su mi zatrebali. Da. Odlično. Baci kocku stvar. Tu ću staviti svoj tepih. Odlično. A u ćošku će stajati moja omiljena stolica. A na njoj će biti moje lonci. O da, lepota. Sviđa mi se. O, dobra ideja. Da, stavit ću ga unutra. Obožavam pauke. Sad ću ukrasiti zid sa njima. I posljednji dodir. Ostaje samo da sredim osvetljenje. Imam ovakvu rasvetu. Okačit ću je na plafon. Da, sad sam sigurno završila. Wow! Cool! Hej, Jess, imam poklon za tebe. Srećno domaćinstvo. Šta je to? Zanimljivo. Sad ću da vidim. Jao! Pokvarila si mi sve svojim poklonom. Sad ću te ja. Kako si bezobrazna! To je pravi užas! Kako si mogla? Kakva lepota! Sad ću je zalepiti na zid. Eto, i slika je spremna. Prelepo! A šta je ovdje? Od toga će ispasti lep pod. A tu će biti kuća za moje lutke. Stavit ćem jastuke, tako je. Preslatko. Dakle, a sto ću staviti ovdje. Da, tu je savršeno mesto i na njemu će biti moje omiljene mede. Divno. Imam i ja poklon za tebe. Nadam se da će ti se dopasti. Ko je to? Kakav užas! Plašim se! Moram da bežim odavde! Izlazim! Jako sam se uplašila! Draga, to je poklon za tebe.
Otvori. O, hvala, Jess. A stavit ću ga pored mog cveća. Pa šta je to? A, u pomoć! Di